Ćao svima koji pratite Femcast. Danas imamo jednu posebnu epizodu. Javlja nam se gošća iz najudaljenije lokacije do sad, a to je Daniela Steinfeld, live iz Njujorka. Ćao, Daniela. Ćao, Andrea. Ćao, ćao. Hvala ti puno za ovo vrijeme. Mislim da je ovo jedan od najbitnijih razgovora koje sam možda vodila u svom životu, barem se nadam. Za one koji te možda ne znaju, jer ja konstantno, mislim, naš vodeći ovaj podcast, nekako puno stvari mi se podrazumijeva i onda mi ljudi kasnije kažu da možda trebalo da napravim neki detaljniji uvod, tako da ću ja sad da se pravim kao da tebe ljudi ne znaju ako je to moguće. Daniela je glumica koja se jako mlada proslavila velikim ulogama u, ne znam, Ivkovoj slavi, Ranjenom orlu i tako dalje. I ti si u nekom trenutku na vrhuncu svoje karijere napustila Srbiju. Napustila si Srbiju i u Sjedinjenim Američkim Državama krenula da gradiš karijeru i rediteljke i producentkinje pored glume. I u nekom trenutku si obznanila to da si bila žrtva silovanja u Srbiji. Jako dugo je to bio jedan ono, komad mesa za medije, tabloide koji su nagađali ko je, šta je ovaj moćnik, onaj moćnik. Mislim da su se bacale opklade i tako dalje. I hvala Bogu, pa se ove godine desio ovaj regionalni, recimo, Me Too movement i da je na tom valu zajahalo jako puno žrtava koje su se osnažile da progovore o tome što su prošle. Iako je cilj ovog podcasta vršenje pritiska na sistem, jer zaista mislim da sistem mora da evoluira, da doskoči svijet sam što se dešava, mislim da ću ipak ovaj put da se više fokusiram na taj proces iscjeljenja. Mislim da je to jako bitno, jer ti si ga prošla, trajao je 10 godina, prošla si sve silne faze. Nažalost, vjerujem da veliki broj i žena i muškaraca prolazi neku od tih faza koja je sad iza tebe. I mislim da je jako bitno da ovaj podcast bude neka vrsta lampe koja će da uputi ka izlazu. Hvala ti, Andrea, na tako divnom uvodu i na inicijativi za ovaj podcast. Jako se radujem i da, zato što je ovo o čemu ćemo da govorimo je bitno za sve slušaoce, zato što možda neko u vašoj okolini ili u vašoj blizini je žrtva neke vrste seksualnog zlostavljanja, ali vi to ne znate. I na neki način vola bi da imamo možda neku jednu, stavimo jednu malu misiju za ovaj podcast, da baš to što si rekla, da otvorimo ključ i kako podržati nekoga koja je žrtva ili kako se nositi sa tim samim, kako krenuti na put ka zaceljenju. Ono što je kod tebe bio... Izvini, se kaže zaceljenju ili zaceljenju? Zaceljenju. Oboje. Mislim da je na i ekavici zaceljenje, a na ekavici zaceljenje. Ili iscjeljenje možda na i ekavici. Da. Tako što god da kažeš, razumijemo te. Ono što je bio jedan od otežavajućih faktora je to što, kako smo saznali sad ove godine, mislim, osoba koja je počinula tvog silovanja je jako moćna, voljena osoba regionalnim domovima gdje je taj pritisak, skrutinizacija tebe kao žrtve bila još veća. I to svi rade, javnost, mediji, čak i sud. Prvo dokazuju da žrtva nije kriva, pa tek onda da li je počinilac kriv nekako i da obrnutim nekim redoslijedom. Međutim, ono što je isto tako jako bitno je da si ti jako puno toga rekla o tvom iskustvu u svom filmu Za cijeli me. Hold Me Right, originalno na engleskom, koji je meni bio fantastičan. Doživio je prošle godine svoju bosansku premijeru, što je baš zanimljivo da je baš u Bosni prvi put prikazan, i sad prije nekoliko dana i američku. I ono što je fascinantno meni u vezi tog dokumentarnog filma je to da si ti tu prikazala neke slučajeve o kojima se tek pogotovo ne priča. Mislim, generalno je silovanje tabu, ali ne priča se o silovanju u braku, o silovanju muškaraca,
I još dodatno, ja sam bila oduševljena da si uspjela da u filmu predstaviš onako baš ljudski i empatično počinioce seksualnog nasilja. To mi je bilo baš sjajno. Ok, ajde da počnem sa prvim pitanjem. Da li je taj film kojim je tagline Aftermath of a Sexual Assault, da li on tebi pomogao zaista da zacijeliš i možeš li nam malo objasniti kako izgledaju posljedice seksualnog nasilja? Dobro, tu su možda dva pitanja. Ajde prvo ovo za posljedice. Mislim da jako puno ljudi ne može da se poveže s tim šta jedan čin seksualnog nasilja učini osobi. Ja imam jednu metaforu koju koristim, ja ću da podelim tu metaforu sa tobom, ti mi reci da li to štima ili ne štima, pošto nisam se isprobala sa tom metaforom na puno ljudi, ali pošto mi je palo na pamet, nisam razmišljala kako da objasnim posljedice seksualnog zlostavljanja dugo vremena dok sam pravila film, zato što su, valjda ja živim u nekom svom bablu i svi ljudi razumeju ovu temu i onda kad sam počela da radim pres na Balkanu, onda sam počela da imam ta pitanja, ta osnovna pitanja i onda sam razmišljala da moram da napravim neku ili metaforu ili neko drugačije objašnjenje nego ono samo direktno. Znači, kad smo mi zlostavljani ili silovani, mi nemamo više moć nad izborom, nad našim telom i nad našom voljom. Znači, mi smo objekat ili stvar nekog drugog u tom momentu. I ako je naše telo, ja kažem, možda je ono kuća naše duše. I na neki način, kada smo zlostavljani, u nekoj metafori, ako možete da zamislite, kao da vam neko sruši kuću. Sjajno je to. I šta se desi? Dođe policija i bliski ljudi ove žrtvi i urgentni centar, medicinski radnici, svi dolaze kao što reci nam šta se desilo, recimo sve da ispitamo ko je srušio kuću, ajde da ga jurimo i da vidimo da nisi ti slučajno u stvari sama srušila kuću prvo, ali moraš ti sad da učestvuješ u tome kao dokaži da ti nisi srušila kuću ili nam pokaži ko je i da imaš dovoljno, imaš dovoljno dokaza ko je, i to je glavna stvar. A žrtva stoji ovako ogoljena i kaže, dobro, ali ja nemam svoju kuću, ja nemam gde noćas da spavam, ja nemam svoju kuću, nemam gde da budem. Oni kažu, ne, pusti to, znači samo ti dokaži da ti nisi srušila kuću i ajde da jurimo ko je. Jel ti jasna ta metafora? Metafora nije sjajna. Super, ok, hvala. Dobro, zato što je, znači, ako ćemo i na forenzički ili na neki kao činjenični nivo da svedemo ovaj strašan zločin, šta je izgubljeno? Šta je, ono, kao u sudnici, ako bi išla na sud, a ja bi bila u status oštećene. Znači, šta je oštećeno? Da. Šta je to što je izgubljeno i zašto je u stvari ovo zločin? Zato što je neko nekog užasno oštetio. Znači, to što je oštećeno, nikoga u sistemu, u posljedicama silovanja ili u zaceljenju, ili, nikoga to ne interesuje. Izgleda. Tako da sam ja htjela da napravim film i da razgovaram najviše o srži posljedica i o srži problema koje je stvoreno od zločina. Mislim, napad na fizički integritet i na dostojanstvo boli čak i kad te neko ubode olovkom, a kamoli kad te neko na taj način zloupotrebi, oduzme ti bilo kakvu vrstu moći nad sobstvenim tijelom. I mislim da zaista niko to ne principira tako, i mislim da čak i same žrtve, s obzirom da je nasilje toliko normalizirano,
Mislim da čak i same žrtve imaju problem jedan prvi period nakon tog nasilja zapravo da osvijeste šta se desilo, da nisu zaslužile, da to nije bio seksualni odnos, da je to bilo silovanje, da postoji jedna drastična razlika između to dvoje. I onda idu naravno te faze i negiranja da se to desilo. I kao što si ti spomenula u filmu Euforije, gdje ti odjednom sebi pronađeš... Da, podsvest je u stvari srećna što sam živa. To je ono, zato što je to, seksualni napadi su uglavnom, mozak to percipira kao da nećemo preživjeti. To je ono, da. Ne znamo šta će da se desi, zato što je to toliko... Nemam pridev da kažem. Toliko je to gnusan zločin. Toliko je, kako da kažem... Znaš da je problem kod njega je to što je u pitanju... Penetrira u srž našeg osnovnog osjećanja, našeg integriteta, našeg osjećaja da smo mi. Znači, mi u stvari, ja najlakše valjda da objasnim kako se osjeća žrtva posle zlostavljanja, barem u mom slučaju, ja se osjećam da sam ja, znači, izgubila sam sebe. Ovo je bila kao neka, moje telo kao neka prazna, šuplja ljuštura. I to sam sve morala da pokupim, a onda je najlakše kao da dobro živi smo, dođe euforija. Ili to baš to što si rekla, da jako često žrtve minimiziraju zločin, što se i meni desilo. Kao, ovo nije bilo ništa, ajde, zaboravi. Nije se ništa desilo, zaboravi, bilo je strašno, ali sad je gotovo. Šta ima o tome da misliš? Zašto to da donosiš u sljedeći dan ili u temu razgovora ili bilo kakvu akciju da uzmeš od toga? Mislim, počinioci silovanja dolaze u raznim oblicima, starosnim dobima i tako dalje. Nema nekog paterna i nema stereotipa, ali uvijek je to neko ko žudi za dominacijom. Znači, poenta je dominacija i ostvarivanje moći, za koje bi ja rekla kao amater psiholog da dolazi iz nekih unutrašnjih nesigurnosti i da su to uglavnom ljudi koje treba i da malo žalimo, zato što na taj način žude za moći. Međutim, istovremeno postoji tu jako puno inteligencije, to su uvezani sistemi, to su stvari koje se dešavaju jako često, više puta. Koliko ti je značila podrška, jer vjerovatno si se osjećala potpuno samom, pogotovo u odnosu na konkretnu osobu koja je to tebi uradila, koju ne želim da imenujem, da mu dajem tu moć, jel? Gotovo je s tim. Međutim, glumica Marima Isaković, koja je puno starija od tebe, se kasnije javila, bez da si ti znala, pretpostavljam, i ispričala svoju priču. I ti si negdje izašla u javnost da bi zaštitila nove generacije. Kada je taj dotični gospodin pozvao učenike Mike Aleksića da se prebace u njegovu školu. Koliko ti je značila ta podrška? Koliko ti je značio taj moment aktivizma u tvom filmu? Šta podrška drugim žrtvama, to jest aktivizam koji se u tome krije, koju ulogu igra u tom putu iscjeljenja? Da, samo da uzmem tvoje prvo pitanje. Izvinja koji konfuzne. Ne, super, ne, u stvari, zato što je to sve jedna tema. Tema je kako jedna žrtva podržava drugu. Kada sam Merima Isaković i njena priča pojavila u javnosti, mislim, ja sam sad ću da zasuzim, ja sam bila toliko, kako da objasnim, sam bila toliko zagrljena od strane nje. I toliko sam to osjećanje da jedna žena koju nikad nisam upoznala, koju sam samo čula za te njene predivne role što je radila na početku svoje karijere kao glumica, još kao mlada. I odjedan po to ime ponovo i mislim, ja skidam joj kapu. Ona nije samo što je spasila mene od daljeg medijskog linča, koji se u stvari dosta se smanjio baš kad je ona izašla sa svojom pričom, tako da je to bilo jako efektivno.
Međutim, ona je u stvari pokazala da, da ona hoće da spasi sve, sve druge žrtve na neki način sa, sa tom podrškom i na način na koji je ona otvoreno razgovarala i koliko bila jasna i, i otvoren, kao ono, otvorena rana svi, svima nama da znamo. To što ja, mislim, ja, ja imam problem da, da toliko podelim sa, sa javnošću, tolike detalje, jednostavno ovaj, ono, previše mi je to da, da delim, koliko je Merima bila, bila hrabra da, da podeli. A da, što se tiče mog ono, aktivizma i podrške drugih ljudi, znate koliko god da je to ovaj, apsurdno što sam tako razmišljala ranije, to je jako često, pošto to što se meni desilo je ovaj, toliko strašno, ja sam jednostavno mislila da to nema šanse da se desilo nekom drugom, čak ni od istog počinioca, jednostavno i čula sam to i od prijatelja i na terapiji, kao vjerojatno se to bi, ono, nisi ni prva, možda nazvam na nesreću, nisi ni poslednja, sam bila u fazonu, možda, ali teško mi je da poverim da, da ovaj, da, znači jako je teško staviti u stvari čoveka, čak i koji vas je silovao, ono, uskroz u etiketu da je to ovaj, ono, predator od 40 godina predatora. Ali pogotovo kad nekog poznaješ, radiš s tom osobom, kad ti je neko blizak, a to je često slučaj. Da, i, to, i, ovaj, i samo da to sam htjela podati, koliko apsurdno to zvuči, ali čak i posle ovog strašnog zločina, ovaj, ja nisam mogla da dobijem tu sliku koliko je ovaj, koliko je strašno i koliko je, šta treba tom čoveku da, da, kako da kažem, koliko monstruozne snage nekom treba to da uradi. I ovaj, tako da, kad sam čula, ono, konkretno, da neke, ovaj, neki učenici će biti blizu njega, učenici koji su bili učeni od drugog predatora, onda je to je, ono, bila kap koja je prelila čašu i tad više ništa nisam razmišljala i znala sam da treba da ga imenujem, da moram da ga imenujem bez obzira koje su posledice za mene. I, i to je isto na neki način, jeste zaceljenje, na neki način me to oslobodilo. Od tog, te jedne strašne noći, ja sam umjesto tragediju, ja sam napravila za sebe misiju i neku, stavila sam tom zločinu koju sam pretrpela, koji je toliko neobjašnjiv zašto se meni to desilo, stavila sam ga u svrhu. I to, to taj shift, ta pomeranje tog narativa da iz, ono, iz moje tragedije u moju pobedu na neki način, to je onako ultimativno zaceljenje. Ja mislim da me to onako skroz odvojilo od tog zločina, da ja nikad ne moram, ne znam kako to da objasnim. Ti si počela da radiš na filmu za cijelima prije 3-4 godine, ali tako, i tad nije postojao plan da ti budeš dio filma, nego si ti htjela da budeš rediteljka, producentkinja, da ti radiš svoje istraživanje kroz film, ali ne da ispričaš svoju priču kroz film. I šta se desilo da je to, da si promijenila to mišljenje? Kada smo bili u montaži, kada sam vidjela ovaj, ono, ceo film, u tom momentu sam verovatno i ja se još više osnažila i zacelila i imala sam podršku od mojih kolega, reditelja, ovaj, ne mogu ni da verujem da ih zovem kolege, zato što su ono divovi ovaj, koji su napravili divne filmove. Jedan kolega, Doug Lyman, kome sam jako puno verovala i još uvek mu verujem, koji me podržava u ovom radu, je rekao da, znači, ja kao možeš da staviš svoju priču. Kažem, ne mogu ništa da podelim ako neću da otkrijem identitet i ako neću da se bavim time. I on je rekao, ne, možeš da kažeš samo to što ti možeš da kažeš i što osjećaš se sigurno da podeliš i to će biti ovaj, dovoljno. I u tom momentu sam počela da razmišljam, trebalo bi da u stvari da dam i da dam u stvari gledaocima za cijeli me ovaj razlog
i da razumeju zašto je ovaj film napravljen i zašto ga gledaju. U stvari, kao da sam neka u stvari vodilja kroz taj proces od zločina do zaceljenja. A da li ti je taj... Koji je iscrtan u filmu. Pretpostavljam da ti je taj proces racionalizacije donekle tih stvari, to jest tog istraživačkog pristupa, također pomogao. Ono što mi je posebno pitanje koje moram da ti pitam, kako ti je bilo razgovarati sa počinjevacima seksualnog nasilja? Da li si mogla da osjetiš empatiju? I... Da, teško je bilo istraživati njihove slučajeve, sedeti sa svim tim sudskim detaljima, zločina ili tako dalje i puno njih smo intervjuisali preko telefona ili preko pisama ako su bili u zatvoru. To istraživanje je bilo jako teško i koliko počinioca su u stvari hteli da učestvuju u ovom projektu samo zato što su se oni osjećali žrtve sistema i pokušavali su u stvari mene kao osobu koja bi ih intervjuisala da me slažu u stvari u tome šta se u stvari desilo. Onda sam ih non stop otkrivala i onda jednostavno nisam htjela da dam šansu ljudima koji hoće da me manipulišu. Kažem na srpskom. Mislim da lažu o tome šta i oni znaju da se desilo, šta su oni čak i priznali na sudu. Ali kad sam izabrala svoje sagovornike i kad smo seli iza kamere, kad smo sada da snimamo, tada sam jednostavno otvorila srce, imala sam jedan onako neko stanje svesti gde sam rekla sama sebi neću da sudim, gledat ću ih kao ljude, kao isto kao što sam ja i otvorili smo tu taj razgovor na neki valjda, kako da kažem, humani način i mislim da je to u stvari doprinelo da ti razgovori budu toliko da urode plodom u stvari, da nam oni u stvari daju znanja, znači ta perspektiva počinioca je toliko je potrebna u stvari da se razume srž problema i srž kako je moguće da se ti zločini dešavaju i koje su posljedice toga. Znači ja mislim da je u stvari to je bio najdragoceniji materijal za sve nas da naučimo. Da, ne mogu da kažem najdragoceniji, to je malo previše, ali... Ali najrijeđe se to vidi, ta perspektiva. Ja, barem nisam imala da čujem počinioce kako govore o tome. Mislim da je češće slučaj da lažu, da se pravdaju, da spinuju, mislim, kao što je slučaj s tvojim počinjavcem. I nemoj me pogrešno shvatiti, daleko od toga da branim te ljude, ali i oni su žrtve patriarhalnog sistema koji nameće dominaciju, moć, penetraciju, posjedovanje kao jako visoko pozicionirane vrijednosti. I oni istinski vjeruju da im to daje, da to oplemenjuje njihov karakter. Da. Da ih čini većima, bitnijima. I mislim da se oni ubijede zaista da su oni uradili nešto što tebi treba da imponuje čak. Da, da oni imaju pravo na to, da oni imaju pravo na naša tela. Da, to su pravo, onako ugrađeno duboko u osnove patrijarhalnih vrednosti. I to patrijarhalne vrednosti, to mi negujemo svi, u stvari. Da. Hteli mi to da razumemo ili ne, mi svi negujemo te vrednosti. Iz tih vrednosti proizlazi u stvari čitava, ja bih tako rekla, sloboda u društvu da se toliko često počine najstrašniji zločini nad bližnjima, nad ljudima u našoj okolini. I dok god mi ne počnemo... To je moje mišljenje, možda je radikalno, ali razni pokreti su u stvari počeli od toga da se, ili ako se napravio genocid u Ruandi je bio ta restitucija, ili u Južnoj Africi,
restitucija i reparacija ono, kulturološkog sistema je jako teška, ali ja mislim da je to jedini način da mi pobedimo ovu ono, epidemiju ovih zločina koji se dešavaju ono, iza zatvornih vrata i kojima skoro niko ništa ne govori, je da razumemo da su da zaista samo da razumemo da su počinioci, nisu monstrumi, počinioci su ljudi iz naše okoline kojih mi volimo, poštujemo, ako je žrtva dete, čiji roditelji jako često poštuju tog učitelja, tog rođaka, tog komšiju i tako dalje. Neko ko nam je kolega, neko sa kojim radimo, neko ko nam je gazda. I te stvari razumeti tu dinamiku zlostavljanja moći unutar bilo kakve socijalne zajednice, zlostavljanje moći, zlostavljanje ukazanog poverenja, ne samo individue koja će da bude žrtva tih zločina, nego i okoline koja kaže naravno da je ovaj čika bezbedan ili ovaj učitelj bezbedan ili ovaj kolega bezbedan. I dogod mi ne razumemo da su ti ljudi ti koji počinjavaju te zločine, također da razumemo da je najveća većina ljudi koji su počinili ove zločine, bar sada u Americi, pošto se toliko rade terapije na ljudima koji su radili bilo kakvu vrstu seksualnog nasilja, te sve te terapije pokazuju koliko je visok procenat ljudi koji su zlostavljali, da su oni bili zlostavljeni pre. Tako da to je jedan, što si vidjela stvari u mom filmu, jedan od sagovornika je bio žrtva zločina i sada je počinjao najstrašnije zločine nad devojčicom. Ako počnemo da razgovaramo, ovo su ljudi, nisu ovo monstrumi i žrtve, ovo su ljudi, mi smo svi bili pod nekim nepisanim ugovorom da ono ćuti, ako si žena smeškaj se, ono, budi pasivna, slušaj, ne žali se i daj ljudima koji su jači od tebe, koji su iznad tebe, koji su poštovani u tom društvu, daj im inicijativu i slobodu da reaguju, a ti ćuti i povuci se. Znači ta ono kao dinamika moći u društvu i kao i to se isto računa kad pričamo o integritetu tela, to mi moramo da razumemo, da moramo da učimo čak i decu šta je njihovo telo i šta je okej, šta nije okej, šta je da, šta je ne, šta treba prijaviti roditeljima, šta treba prijaviti pretpostavljenima. Sve to treba da učimo da još od malih nogu. Ja ne mislim mislim da postoji jako normalan način da se uče decu, da ono kao ne budemo, ne znam, ono, vulgarni ili da mi objašnjavamo bilo šta što nije primjereno za njihov uzrast. Bezbednost tela je uvek prigodna za bilo koji uzrast. Meni je apsolutno fascinantno to da je seks toliki tabu i dalje u društvu. Do te mjere da su ljudi ubijeni u pojem što se tiče libida, više nemaju uopšte zdrav odnos prema seksu, kao da je veliki misterij kako svi ono nastajemo. Da. Tolika retradicionalizacija, taman kad se desi neki val malo liberalnije pogleda na stvari, onda se samo vraćamo nazad i tako dalje. Mislim, pored toga što si razgovarala u filmu sa počiniocima seksualnih zločina, ti si također radila jednu jako bitnu stvar, uvela si muškarce u tu cijelu priču i u pozicije žrtve. Jer jako često su muškarci žrtve, znači jedan od 9 muškaraca je žrtva, ali o tome se pogotovo ne priča, jer to je sad jedan dodatan level srama za muškarce. I iako ima i muškaraca i žena koji su žrtve, počinioci su opet i dalje većinom muškarci, znači 99,9%. Da. Mislim, možda sam lupila, ali baš dosta. Da. I mislim da je jako bitno da i o tome razgovaramo. Izvini, predstavljena. Ne, sam razmišljala, ta zabavna anegdota, da je najveći neprijatelj muškaraca su srčani udari, a najveći neprijatelji žena su muškarci.
ne, ono, naj, ono, šta, šta, ćete naj, šta, šta imaš najveće šanse da te, da te ozladi ili ubije? Muškarac. A muškarca, srčani udar. Hilarious. I mislim, po tim ono, patrijarhalnim vrijednostima, negdje kao da je sve što je ženstveno stavljeno u taj koš to kao pasivno, dobra žena je žena koja šuti, koja je taj neki ono, polaritet koji prima i koji trpi. I onda kao da žrtve silovanja muškarci sad budu stavljeni u taj koš kao ti si ono, kao sad na nivou žene. Mislim, to je takva jedna sad već ono, identitetska da. Borba. Da. Znaš šta je ovaj, kad sam spremala jedan veliki intervju u Srbiji, u jednom momentu me urednik kaže kao, lakše ti je da govoriš sa ovom novinarkom, ona je ipak žensko. Ja sam onako zastala i onda sam se probudila, ono, vidim da sam ja u stvari ponovo ono, zatvorena u svom njujorškom balonu humanizma, zato što ja nisam, godinama ja nisam čula u svom okruženju da meni kaže bilo koju artikulaciju kao zašto se nešto dešava, zato što si žensko. Ja to nisam čula godinama, zato što si žensko, ono, dovrši rečenicu. Lucky you, zaboravim. I kao odgovor, da, to, toliko sam srećna što sam, i onda sam se odjedanput sam se podsjetila na ono, kao da, Balkan, da, sve onda odjedanput mi je sve bilo jasno. Ovo je se desilo još u avgustu kad sam pripremila neke ove prve intervjue posle Sarajevo Film Festivala. Mm-hmm. Izvini, otišli smo u digresiju. Ne, ali ovaj... to tako sve ide nekako prirodno i plutamo, vraćamo se i to. Da, ali tako da u stvari hoću da kažem da koliko, ja mislim da ćemo mi na Balkanu da počnemo da se zacelivamo kao društvo od ovog problema kad prvi muškarac ne samo da izađe u javnost i kaže da je bio zlostavljen, nego da bude podržan. Kada bude muškarac bude podržan, onda ću ja reći, ok, naše ono, zacelivanje nas kao društva na Balkanu je počelo. Ali to je opet malo problematično, zato što opet stavlja moć na muškarca. Kad on bude u poziciji žrtve, tek tad ćemo da obratimo pažnju. Kao da žene žrtve su ono, znaš, normalizirane. Znači, ne kažem da ćemo obratiti pažnju, izvini, ni možda nisam bila jasna, nego ako kad se prvi put poveruje muškarcu, pošto na nesreću ja proričem da će muškarci da izađu u javnost, da su bili žrtve zlostavljanja u nekom bliskom periodu, pošto je ovaj pokret dosta jak i meni se javljaju na privatnim porukama muškarci koji su bili zlostavljani. Ja jednostavno mislim da je samo jednostavno pitanje statistike kad će neko da izađe. I, i nažalost, koliko god da sam optimistična, ja se toliko plašim za tog muškarca koji će da izađe u javnost, zato što će biti na užasnom stubu srama, na mnogo gorem nego što smo mi bile, a mi smo bile na najgorem stubu srama. Još uvek smo. I kažem, kada se muškarcu skine stup srama koji izađe u javnost i kaže ja sam bio žrtva, ja kažem tad ću da odahnem. Do tad ono, ne mogu normalno da dišem, dok gledam kako se Balkan nosi sa ovim problemom. Mislim, meni je to stvarno neshvatljivo kako javnost pogotovo, ali i mediji, uvijek nekako pokušavaju da konstruišu tu priču da žrtva izmišlja iz bilo kojeg razloga. Toliko su iskonstruisali scenarija za tebe konkretno da je to već na nivou science fictiona i stalno izmišljaju nešto novo, a opet s druge strane žrtve se često ne usude izgovoriti ime i prezime svog zlostavljača zbog straha od tužbe za klevetu, gdje onda pored toga što si proživio svoju traumu sad moraš da ideš na sud da se braniš i tako dalje. Međutim, ti si žrtva klevete, znaš, kao svake nedelje. Kakav je tvoj odnos sa medijima? Mislim, ovo možda malo izlazi iz ove putanje koju smo zacrtali, ali mislim da je bitno kako ti to gledaš? Da li ti je palo na pamet da ti tužiš medije za klevetu, znaš, kao dokad, ono? Ili...
Da, mislim da bi trebalo, malo mi je zauzeta sam nekim drugim divnim stvarima, da se bavim time, ali vjerojatno bi trebalo, iz principa. Stanje u medijima je jedino dragocena i velika dragocenost ovog linča je što ukazuje pravu sliku stanja svesti u našim državama. Mm-hmm. To je dragoceno da mi znamo gde smo. Znači, to je nivo i onda ako znamo gde smo, onda znamo mi kao aktivisti gde treba da gradimo i gde treba da rušimo i čistimo i prevrćemo i tako dalje. A s druge strane, ne znam šta ti kažem za medije. To je sve, stvarno je to gnusno čitati i potpuno je neverovatno u stvari koliko sam ja izgleda opasna, ne samo za počinioce, nego i za čitav sistem, da oni moraju da odlaze u tolike napore, da konstruišu toliku kampanju protiv mene. I onda se razmišljam koliko su za njih veliki ulozi, zato što kad imenujemo počinioca koji ima dostup moći, dostup politici, dostup publicitetu, mi na neki način signaliziramo da svi ljudi koji su moćnici na našim prostorima, u našoj kulturi, će biti prozvani u slučaju zlostavljanja. Znači, sad postojiš, nije bila šansa za to, sada postoji šansa. Zlostavlja moć na jako sistematski način, ne samo u zlostavljanju ljudi, nego u zlostavljanju čitavog stuba vrednosti i integriteta i suvereniteta i društva i države i tako dalje. To je jedan sindrom, na taki način da kažem. To sam sve očekivala i sve mi je to jasno, ali s druge strane, znači koliko njihova kampanja protiv mene i njegova učestalost i njihova snaga te kampanje, napor koji su napravili je jednak mojoj moći, u stvari moći moga glasa. To je onako, tako da to je na neki način, ja to uvijek gledam kao nagradu. Ako me mrziš zato što sam rekla istinu i ako hoćeš nešto da uradiš, da me pišeš zato što sam rekla istinu, onda je moja istina veoma jaka. Mislim, na tvom putu se, tvoj put je u biti jedan od presedana, zato što ti jesi na neki način i učutkivala medije on the way. Nekako kad je to sve krenulo dok nisi još imenovala počinioca, mislim, tad tek je bilo prozora za spekulaciju, oni su radili sve što su mogli da kreiraju što više clickbaitova. Jer, mislim, znamo da ne samo ljudi na Balkanu, cijeli svijet u biti ima to u sebi, tu želju za skandalom, za tim realitima, za nekom dramom i tako dalje. I onda se to, ti se tu našla kao savršena akterka tih raznih gnusnih scenarija. Međutim, onda izađe, onda kad si imenovala počinjaca, izašao je audio snimak u kojem, svi koji su ga čuli, jasno im je šta se desilo. Naravno, ostavit ću tužilaštvu da radi svoj posao, ali meni je bilo jasno i mnogim tvojim kolegama i kolegicama. E onda, ne znam, kad su ponovo krenuli da konstruišu te razne scenarije, Rima Isaković se pojavila sa svojom pričom, tako da puno stvari je išlo u korist. Ja mislim da je tvoj slučaj jedan od velikih presedana, zato što nije kao, na primjer, u slučaju Milene i Ive, one su bile maloljetne, to je malo drugačija priča, taj zločin ne zastarijeva. Kod tebe je jedna, opet sad već drugačija, možda i manje se naše sudstvo i bavilo takvim presedanima u tim slučajima. E sad, kad sam već spomenula tužilaštvo, oni su u biti i sami samoinicijativno krenuli određene istrage na osnovu nekih naslova iz tabloida, na čemu ih ja stvarno pohvaljujem.
u Bosni i Hercegovini se to nikad ne bi desilo. Ovde postoje određene već ono, predate tužbe tužilaštvu od prije par mjeseci, nakon što je pokrenut ovaj četav, nisam tražila pokret, ništa se još nije desilo. Tako da u tom smislu da, ok, super, pohvale, ali postoji šansa da one ne podignu optužnicu, tako? Postoji šansa da se ne podigne optužnica. Da, mom advokatu je čak i sugerisano da se neće podići optužnica. Nadamo se da to neće biti tako i da ja ono, neću biti prinuđena da govorim ovaj, ili da delim ono, gomilu dokaza u javnosti. Da ja ne moram to da radim, nego da u stvari tužilaštvo procesuira ceo taj slučaj. I moram ostati u nadi. A kako bi se osjećala kad bi se to desilo, kad ne bi podigli optužnicu? Ja bi se osjećala ok na jedan i na drugi način. Ja kažem, ja sam zaceljena, ja ne shvatam ove stvari lično. Ovo ništa se ne dešava meni. Razumeš? Niti ovaj medijski linč, niti ovo tužilaštvo, niti to ništa nema veze sa mnom. Sa mnom lično. Znači, meni se nešto desilo, to što se meni desilo takođe to ono, u procesu zaceljenja u jednom momentu, to je ako je neko ko nas sluša žrtva bilo kakvog zločina, i ako ovo, što kažem, ono, zvuči predaleko, ovaj, budite strpljivi sa svojim procesom, ali u jednom momentu zaceljenja, kad puno govorite o tome i kad to procesuirate, nekako izađe iz vas, i vi razumete da, znači, taj atak ja ne moram da uzmem lično. Znači, to je ono, nekome je trebala jedna stvar da nju iskoristi i da je zlostavi. Ja to mogu da uzmem sebi. Znaš, ono, ko da te neko psuje ono, na ulici, ti možeš ko da uzmeš ja uvredio sam se i možda, ono, može da bude ko neki vetrić, ono. Da, ali moraš pa zla je vetar nosi. Da. Međutim, naravno, ja sad govorim o jednom ogromnom zločinu koji sam ovaj, ja morala da se borim sa posljedicama tome godinama. To je godina rada na sebi, godina rada na filmu, godine rada u aktivizmu, da ja dođem do te ono, slobode, da kažem ovo nema veze sa mnom. Ja ću da uradim sve da pomognem tužilaštvu, ja ću da uradim da uradim bilo šta, da preventiram nove zločine, da zaštitim žrtve, da budem glasnogovornik za sve koji ne mogu da govore glasno. Ali to što se meni desilo, to je bila sada, je to korišćeno kao kapisla za moj dalji rad, a ne za moju bol. Ja ovim putem stvarno apelujem i na zakonodavne institucije i Srbije i Bosne i Hercegovine da usklade svoje zakone sa Istanbulskom konvencijom. Taj moment zastarijevanja seksualnog nasilja je toliko nešto što moramo da prevaziđemo kao društvo. Mislim da je suludo. I mislim, sama količina kazne, čak i za osuđene zločince, jako mala i to sve mora da se revidira. Možda kad ne bi podigli optužnicu, bi to stvorilo toliki bijes kod šire javnosti koja te podržava. Mislim, ima puno tih ljudi, jer je jako jasno šta se tu desilo. Mislim, nakon dvije žrtve koje su progovorile i on sam, koji je na neki način, njegovi istupi u javnosti su bili jedna vrsta priznanja. Toliko je jasno da kad ne bi bilo te optužnice, mislim da bi možda to diglo toliki gnjev javnosti, da bi se desili neki presedani, da bi se možda prosto taj pritisak javnosti na zakonodavne institucije ispostavio kao dobar, ali ja bih da se vratimo na ono o čemu sam ja htjela da pričamo. Baš smo otišli malo daleko, mislim, super zanimljivo, drago mi je da smo pričali o tome, ali meni je jako bitno da se fokusiramo na taj intimni, lični put ka zacjeljenju. Sad, jedna od faza na tom putu su eskapizam, odavanje narkoticima, alkoholu, to kao, mislim, prtijanje, bježanje od samog sebe. I nije to slučaj samo sa seksualnim zlostavljanjem, bilo kakva vrsta traume često kod ljudi izaziva tu potrebu da bježe od sebe samih, iz sobstvenog tijela koje je nečije, ne više njihovo i tako dalje. Da li si imala tu fazu i kako si shvatila da moraš izađeš iz nje, da šta je u pitanju zapravo? Jer vjerujem da se puno žrtava nalazi u toj fazi sad u ovom trenutku. Da. Najteže je krenuti ka proces zaceljenja. Najteže je krenuti da se razgovara o tome. To je, znači, taj početak, ono, i onda znam, kad kažeš nekome... Znam, ti možda da izgovoriš riječ silovanje. Da. Kad kažeš nekome, onda si, ono, poveriš se nekome i neko te, ono, super te podrži.
ovaj, čak i ono, nemaš posledice, ono, odvratne neka pitanja koje impliciraju odgovornost da ti se nešto, ti si nešto kriva. Međutim, ono, kažeš terapeutu ili drugarici, poveriš se roditeljima i onda si bolesna, ono, dva dana. Pa onda ponovo, pa ponovo, ponovo. To je jako, jako, da, to su, ja sam proživjela, pa kao, mogu da ti priznam, Andreja, ja sam imala, ono, godine života koje ne mogu ni da ono, ova srećna, cela, slobodna Danijela, ja ne mogu ni da doprem do stanja svesti u kom sam ja bila. Znači, koliko je mene ta trauma mučila i, ovaj, i taj proces zaceljenja, koliko je bio teško krenuti na taj put. Znači, zato što to treba čovjek da smisli nadu da to može da prevaziđe. A čini se u stanje svesti, stanje tela, jedan nikad ništa neće biti drugačije. Tako da, da, ja hvala Bogu ni nemam adiktivnu karakter, ovaj, zavisnički karakter, ni na šta, tako da hvala Bogu nikad nisam morala da se bavim sa tim problemima. Ovaj, međutim, iako se neko uđe u alkoholizam ili u droge ili bilo koje druge adikcije, ima ovaj, promiskuitet je jako često ovaj izraz žrtava nesanice, ovaj, ili ono, nemogućnost da se izađe iz veze, ovaj, na primjer, nađu sebi neku sigurnost pa mogu da izađu. Čak nekad odrasli ljudi su još uvijek žive sa roditeljima, ono, 30-40 godina, možda ne zbog ono, nikakvih socioekonomskih razloga, samo zato što ne mogu da izađu iz nešto im je tu se osjećaju sigurno i sve napoljuje, ono, nesigurno. Znači, jedna stvar koju želim ponovo napomenem slušalcima je u silovanju vi izgubite osjećaj osnovne bezbednosti. Mozak, ono, percipira sve, ok, ono, možeš da sediš mirno, znači ta bezbednost, taj osjećaj je oduzet, zato što nešto što je bilo bezbedno, kao što je ono škola ili posao ili kuća, je ovaj, odjedanput nebezbedno mesto zbog tog zločina. I to je jako bitno za nas sve da razumemo, da podržimo žrtve, da razumemo koliko je taj osjećaj bezbednosti, osjećaj gubitka poverenja u sebe, gubitka vere u svoj sud, gubitka vere u druge ljude da će ih podržati. To se sve polako gradi i čime meni se činilo da ja to nikad neću povratiti. Znači, ja ne mogu da podelim sa tobom ono kolikom sam ja čudu da ja mogu da živim ovako slobodno. Trajalo je, mislim. Trajalo je. Da, da, da. Jedna od posljedica seksualnog nasilja, ne samo nasilja, nego i uznemiravanja, koje naši zakoni kao da ne primjećuju i dalje, ali eto, to je ovaj, druga tema. Jedna od posljedica sa kojima sam se ja i lično nekako susrela i kroz primjere jako bliskih ljudi je to izbjeglištvo uzrokovano seksualnim nasiljem i uznemiravanjem, gdje znam jako puno žrtava koje napuste te fakultete, karijere koje vole, poslove koje vole, države, porodice, bukvalno izbjeglice, da, protirane da. Iz tih svojih sigurnih zona, jer se tu odjednom našao neki čovjek koji ih je povrijedio na takav jedan grozan način. I mislim, kod tebe nije baš ta situacija, jer nekako tvoj odlazak u Ameriku jeste uslijedio nakon toga, ali ti si ranije, mislim, o tome razmišljala, ali to te definitivno ono katapultiralo ovaj... I mislim da je to jedna od posljedica koje sud treba da prepozna kao veliki gubitak i na nekom i finansijskom nivou i na nivou kvaliteta života. Znam jako puno sjajnih rediteljki, producentkinja, glumica koje su napustile akademije, nikad se nisu vratile. Pa tu i ti sama si otišla iz jedne karijere koja je bila ono stvarno brutalno na nekom nivou. Ne kažem da tvoja karijera sad nije. Ali... Ne, pa jeste, ja sam imala predivnu karijeru, ono, ja sam jako volala pozorište, ja sam imala tako ovaj, ono, bujni repertoar, ono, 11 uloga, ja sam sa 11 uloga sišla sa beogradskih scena. I ono, i neke nagrade, neke planove za neke velike predstave, ono,
predivne uloge koje sam, ono, sve sam to odbacila. I, i da, otišla za Ameriku. Ja sam planirala, sam dobila prošle godine pre toga, sam dobila kontakt sa nekim agentom koji je znao na koje ono tržište da me ubaci i kao koji su tvoje mogućnosti, Danijela, sam rekla ja ono, sam član Beogradskog dramskog pozorišta, međutim mi imamo ono, preko leta mi imamo pauzu i onda smo se mi dogovorili kao ajde probat ćemo za jedno leto da ti budeš ovde 4 meseca, kada dođeš do papira, kada budeš ono, imala ono, kao polako, pošto mi je rekla ja ne mogu da napravim ono stop moju karijeru u Srbiji, nema šanse. I ovaj, I nisam jedina, mnogi od naših poznatih glumaca sa našeg prostora su u stvari bukvalno uradili to, ono, otvorili sebi pozicije dal na zapadu, Francuskoj, Londonu, Americi, Rusiji i tako dalje. Nije to ništa ono, baš nesvakidašnje. I međutim, kad se, ja sam bila u procesu to da, ono, da skupim papire i da nađem načina da napravim radnu vizu, u stvari mislim koja je bilo u ovom slučaju, u mom slučaju lako napraviti, zato što sam Amerika traži ljude koji su uspešni u svom polju, ako je to polje umetnosti, ako mogu da demonstriram da sam imala toliko uspeha i toliko uloga i toliko ono, medijske pokrivenosti, toliko referenci, toliko nagrada, onda Amerika daje te radne vize za umetnike, ono koje su privremene. I to je bio plan ono kao u nekoj budućnosti, hajde mi to da imam, pa to da imam sa strane i da nađem ono recimo za godinu, dve dana od tad kad se zločin desio. Sam planirala za godinu, dve dana ću imati ono nekih lufta, neki 4-5 meseci, pa ću da vidim da li ću da odem u New York. Imala sam ovde tetku koja umrla 2016. godine, kao neku baba tetku, predivnu jednu osobu i rođaku, i da je posetim i tako dalje. Međutim, kad se zločin desio, tad sam ništa nisam razmišljala i otišla sam, imala sam turističku vizu još od ranije, otišla sam na turističkoj vizi i hvala Bogu mi je advokat ovde rekao da mogu da apliciram za tu radnu vizu i odavde. Hvala Bogu, zato što je ono, u jednom momentu meni drugarica pitala kao hoćeš da radiš azil, a u drugarica, u stvari advokat bila, kaže kao moraš da prijaviš, ako nemaš prijavu policije iz Srbije, ne možeš ni po kom osnovu ti da tražiš azil, ti si ono, uspešna glumica iz jedne zemlje, na koju osnovu, znači ako moraš da imaš dokaz da čak i da se zločin desio, da bi ikad, mislim, u tom slučaju, znaš koliko ima u Americi, ja se srećam toliko divnih ljudi, bili su konobari ili tako poznat da ih srećam sa naših prostora, jako često ljudi ne mogu da dobiju američke papire i naravno da mi smo imali užasan rat, jako bi lako bilo da se ljudi pozovu na neke ratne zločine da ih izmisle, da uzmu azil, to nije naravno moguće, azil se jako teško dobija u Americi, to su izmislili neki tabloidi, kao Danijela našla, kao tražila azil. To je, preteško je dobiti, a glavni razlog zbog čega je preteško dobiti je zato što ti, na primjer, za zločin ti moraš da imaš oficijalni policijski izveštaj iz tvoje zemlje da se zločin desio, da bi ikada bio i uzet u obzir. Ali meni je to, izvinite, prekidam, nekako ti spinovi, kao ti si izmislila to silovanje zbog azila, su toliko meni suludi, jer čak i da jesi tražila azil nakon tog nasilja, to je opravdano. Ti si se prosto, znači, to je dobar razlog za traženje azila, bilo kakva vrsta nasilja, podvrgnutosti nasilju i ta prijetnja da će se ono ponovit, jer ti nisi mogla da se sakriješ od tog čovjeka realno, mislim, jako je mala ta scena glumačka, mislim, velika, ali opet mala. Ne bi imala gde drugde da radi. Znači, ti bi bila konstantno retraumatizirana i u biti taj azil je, nije sad kao nešto upitno za mene. Čak i da jest to bio razlog. Čak bi bilo, potpuno opravdan razlog. Ja sam htjela sad da predložim da sumiramo malo, zato što išli smo na 100 strana i gubile smo se. Da sumiramo nekako najviše taj pristup mentalnom zdravlju i iscjeljenju mentalnog zdravlja. Neke tvoje preporuke, iskustva, kome se obratiti, na koji način, a ja ću dole u opisu podcasta staviti sve kontakt brojeve
za teritoriju Bosne i Hercegovine i gdje se žrtve mogu obratiti. Super, Andreja. Dakle, moja preporuka svima bi bila, kogod da ste, da li ste neko ko zna neko ko je proživio zločine ili ste vi žrtva zločina, imajte puno empatije i strpljenja u ovom procesu. Koliko god da je to teško, koliko god da ono jedva čekate, da ne želite ono mesecima i mesecima da se vraćate na te teme, da ih žvaćate, da ih probirate. Imajte strpljenja zato što razgovor o tome šta vam se desilo ili razgovor o tome šta se desilo nekome vama bližnjem su krucijalni i najsnažniji u stvari, najsnažnija alatka za zaceljenje, bez obzira to jako često traje dugo, ne uvek traje dugo, ali često traje ta zaceljenje, proces zaceljenja dugo. Ako neko želi da vam priča šta im se desilo ponovo i ponovo i ponovo, saslušajte ih, to puno znači. To kad mi dobijemo svedoke u stvari naše traume sa time što podelimo našu priču, to leči mnogo više nego što mogu da stavim u reči. I ako možete da sebi pristupite bez suda, da pristupite tom žrtvi bez suda, da li ste vi žrtva ili nekog koga znate žrtva, pokušajte da uzmete, nemojte da se sebi sudite, ništa niste uradili loše, niko ništa, nikad niko ništa nije uradio loše kada je bio žrtva i bio ili bila žrtva bilo kakvog seksualnog nasilja. Nemoguće je da naterate nekoga da počini zločin nad vama. Vi ne možete ničim da što vi radite da doprinesete, koliko možete goli da budete oko te osobe, možete da zavodite tu osobu, možete u sred intimne noći da kažete ne, kad god kažete ne, sve što je prođe preko vašeg ne ili preko vašeg nečkanja je sve to što sledi posle, bilo da je nagovaranje, bilo da je fizički akt, je zločin. Da, i kako god da ste odreagovali, to je prirodno. Trauma iz ljudi budi razne reakcije koje su možda neshvatljive, blokiranje, zamrzavanje, potčinjavanje i tako dalje. Mislim, tvoj film, jedva čekam da ga vidi šira javnost i cijeli svijet. Mislim da će dosta da dekonstruišete neke stvari. Da, ono što bi ja isto dodala je da se kuća, srušena kuća, može izgraditi ponovo. Ukoliko pomišljate na suicid, na neke takve stvari, verujem da se to dešava svim žrtvama ili većini, kuća se može ponovo izgraditi. Ne odustajte. I iako ja idem ovim pristupom da po defaultu ti vjerujem, znam da ima jako puno skeptika koji ne vjeruju i koji su i sami žrtve tog patrijarhalnog sistema u kojem žrtva treba da dokazuje zločin, a ne počinilac svoju nevinost. Samo da završim sa podatkom da je puno veća šansa da muškarac bude silovan nego da bude lažno optužen za silovanje. I uz citat Biljane Srbljanović koja kaže: odupirem se tome da ne poželim ljudima koji ne vjeruju žrtvama da im se desi tako nešto, da vide koliko je zapravo nemoguće tako nešto izmisliti. To nikom nije u interesu i nijedna žrtva to ne bi. Mislim, jako mali procenat je lažni prijava za silovanje. Baš sam našla statistiku da nije ništa veći, no prijavljivanje, ne znam, krađe ili ubistvo, to je nešto 1-2%. Tako da, evo, i nauka i statistika i neka ljudskost idu u prilog tome da zaista trebamo da prilagodimo sistem žrtvi. To jeste njenom iscijenju. Divno si to rekla, Andreja, ja ne bi mogla bolje. Tako je, verujte žrtvama, nećete samo pomoći njima, nego ćete pomoći celom svetu. Danijela, hvala ti puno. Hvala ti na hrabrosti i na sjajnom filmu koji će, sigurna sam, da ostavi veliki impakt na ovu tematiku slaž problematiku kojom se bavimo. Žao mi je što ti se desilo to što se desilo, ali zaista jeste izaći iz toga neka velika svrha.
izlazivanje. Hvala ti, hvala ti puno, Andreja, i pun veliki pozdrav svim slušajcima Femcasta. I nadam se da ako bude bilo potrebe ili interesa, možemo da nastavimo ove razgovore. Meni je bilo divno razgovarati sa tobom. Super, može, hvala ti puno na toj ponudi i možda se i čujemo. Ćao, Dani! Ćao, ćao!